U RTS ordinaciji lekari često pominju koliko je fizička aktivnost zdrava, naročito šetnja. Iako to većina nas zna, uglavnom se nađe neki izgovor da se ne izađe iz kuće. Opravdanja obično budu kako je hladno, kako pada kiša, kako je fitness u teretani skup. Da sva ta opravdanja ne bi više važila, učimo kako je moguće vežbati kod kuće. Zvuči kao neka pesmica, ali šalu na stranu, u pomoć sam pozvala stručnjaka da nam sve objasni. Sa nama je profesor sa Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, Stanimir Stojiljković. Dobro nam došli, profesore. Dobro večer, dobar dan. Vama i vašim gledalcima. A da nam sve pokaže, tu je Aleksandra Petrović. Aleksandra, dobro nam došli. Ni ja danas nemam pravo na izgovor, zato sam u sportskoj opremi da vežbam i ja. Ako kažemo da je rekreacija dobra za svakoga, koliko je onda puta nedeljno potrebno rekreirati se? Neko će to možda raditi svaki dan, neko dva puta nedeljno, ali šta je optimalno? Ja ovako studentima, ako mogu da dodam da sam inače ja profesor rekreacije na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja, kažem da je dva puta neki minimum. Dva puta nedeljno vežbati je minimum, a optimalno je kako Svetska zdravstvena organizacija i neke druge relevantne institucije svetske, kao što je Američki koleđ za sportsku medicinu, dakle, oni preporučuju da je potrebno vežbati 3 do 5 puta nedeljno i više, odnosno i češće. Neki kažu skoro svaki dan, ali za početak da kažemo da je 2 puta nedeljno minimalno, a 3 do 5 puta neki optimum. Kada pominjemo sad rekreaciju, kada bi trebalo da biramo da vežbamo? Da li je to ujutru kao što gledamo na filmovima Amerikance koji džogiraju ujutru ili popodne ili uveče kako neki rade, ali idu u teretanu uveče? Šta je idealno ako možemo da izaberemo? Za one srećnike koji mogu da biraju i doba dana kada će kada vežbati, to je neko doba pre podne, ali ne mnogo rano, i popodne, ali ne mnogo kasno. Dakle, ne rano ujutru, ne kasno uveče i ne u sred dana, znači možda 9-10 pre podne ili 4-5-6 popodne. Aleksandre i ja smo izabrali vežbe koje gotovo sve osobe mogu da rade. Naravno, da bismo bili 100% sigurni, možemo da kažemo da neko ko ima jako prekomernu težinu, znači gojazne osobe, jako gojazne osobe, neke od ovih vežbi, ali te vežbe bi im inače bile same po sebi preteške, pa mogu i da ih preskoče zbog toga. Neke od ovih vežbi, ja ću to naglasiti, koje su statičke, podrazumevaju da zauzmete određeni položaj i da ga održite određeno vreme, određeni broj sekundi. Dakle, te statičke vežbe nisu dobre za ljude koji imaju visok pritisak ili neke druge srčane probleme ili kardiovaskularne probleme. Da se nas dve pripremimo. Pokazat ćete jedan vid kružnog treninga koji je jako moderan u svetu poslednjih 10 godina iz razloga što objedinjuje za kratko vreme efekte i na kardiovaskularni sistem i na mišićni sistem. Dakle, poenta je da se rade vežbe u trajanju od 30 sekundi, 15 ponavljanja za 30 sekundi, zatim 30 sekundi odmora i ako napravite set od nekih 12 vežbi kao što smo mi danas, ali to možda bude i 8 i 10 vežbi za početak, onda vam kažem za jedan krug ako 30 sekundi radite i 30 sekundi odmarate, to je 1 minut, 12 vežbi, 12 minuta. Ako ponovite to dva puta, to će biti oko 24 minuta. Za one najnaprednije 36 minuta, s tim što se kasnije vreme pauze skraćuje na 15 sekundi, pa i na 10, pa i ukupno vreme treninga možda bude oko 20 ili 20. To smo više fizički spremni. Tako je. Najvažniji efekat je na kardiovaskularni sistem, dakle imat ćete zdravije srce, a pod B odmah za tim je da se troši dosta kalorija i što je najzanimljivije, a to je isto utvrđeno brojnim istraživanjima, dakle nije to moja neka spekulacija, metabolizam ostaje povišen između 48 i 72 sata. Dakle, mi u periodu oporavka, čak i dok spavamo te večeri pa i sutradan, bude brži metabolizam. Nama je nešto ubrzan metabolizam, tako da trošimo u fazi mirovanja veću količinu kalorija. Bravo, ovo je 10 u 1. E sad, slušamo uputstva. Da, pa evo prva vežba. Dakle, još jedna stvar, kod ovih 12 vežbi, tako smo ih napravili, redosled i izbor vežbi, da jedna vežba bude za celo telo, angažovano je celo telo, sledeća će biti uglavnom za donji deo, sledeća uglavnom za gornji deo i četvrta uglavnom za sredinu, što bi rekli moderno Amerikanci core.
to je odomaćen izraz već i kod nas u velikoj meri. Dakle, te četiri vežbe, pa neke druge četiri, ali istim redosledom. Kompletno telo, donji deo, gornji deo, sredina. Stomak. I još jednom tako, i to je 12 vežbi. I to ponovimo, kažem, 2-3 puta. Odlično. Znači, prva vežba Aleksandra Jumping Jack, to je odomaćen naziv, gde se rade poskoci. Evo, Aleksandra pokaže. Može. Jednostavna vežba, a rade i ruke i noge, da kažem, celo telo. I ako radite ovo jako brzo, 30 sekundi, ume da bude i takako naporno, intenzivno. Sledeća Dobro. Vežba je, može da se radi u kućnim uslovima, realne sobe. Imate zid na zidu. Dobro. Radi se takozvano sedenje na zidu, odnosno pored zida. Vežba je polučučanj, izdržaj u polučučnju, opet vas dve ste mlade, nemate prekomernu telesnu težinu, nemate izražene kardiovaskularne probleme. Dakle, 90 stepeni otprilike uz globu kolena. Dobro. Teža varijanta, evo sad će Aleksandra da se spusti još niže, tako da kukovi negde budu u istoj ravni sa kolenima. Zapravo, to je neka horizontalna pozicija između natkolenice u odnosu na pod. Dobro, nemojte 30 sekundi da mi se zamarate. Pa možda bih i mogla. Mogli biste sigurno, ali... Ali ovo je samo prikaz. Dakle, ovo je bila vežba uglavnom za donji deo tela. Sledeća vežba bi mogla da bude sklek. Lakša varijanta skleka je da se radi sa kolena. Ovde je bitno da ruke budu šire od širine ramena, da laktovi idu u stranu kad radite. Telo i natkolenice treba da budu u istoj liniji, ali ako nisu, bolje da su kukovi malo više nego da propadnu dole. Tako da, to je otprilike to. Evo, vidiš kako Marija. Bravo, Marija. Aleksandar se trudi da to sve polako. Prostori kašti kad je dosta. Dobro je, dobro je. Pa ja sam rekao. Dobro je, demonstracija dosta dobra. Dobro. Ja, da sam znao, Marija, da tako dobro radite, nisam morao na Aleksandru ni da zovem. Kako niste morali, treba mi stručnjak. Dobro. I sad sledeća vežba, ono što kažemo za sredinu, odnosno trbušni pojas. 90 stepeni uz globu kolena otprilike. I sad postoje brojne varijante. Jedna od najlakših je da ispružite ruke ispred sebe i da probate lagano rukama da dotaknete kolena polako i probajte da zadržite jedan sekund dodirujući kolena. Znači, podignete tu, e tako, i sad ostite, e tako, i spustite se. Izdahne se kad se podižete, udahnete kad se spustite dole. I to sad radite ili 15 puta ili 30 sekundi, ali za ovu priliku ja mislim da je i dovoljno. Dovoljno, ajmo ja. Odlične smo? Da. I to su vam bile četiri vežbe. I sad idemo u ritmu običnog koračanja, desna-leva, desna-leva, kao kad koračate ulicom, naizmenično idu noge. Druga, 30 sekundi, prilagođava. Sledeća varijanta je isto to, samo jedna noga ostaje i celu seriju uradimo, možemo da dodamo malo i zanoženje, da uključimo i ove mišiće gluteuse, znači ostavi nogu gore, Aleksandra, i sad uradi bar jedno 5 puta, bez puštanja ove desne noge. E, tako je. Kad odradimo celu seriju, to se tako kaže, dakle 10 ponavljanja, na primjer, ili 15, onda uzmemo drugu nogu. Ako bi hteli ovde da pojačamo efekat, mogli bismo, ako imamo kod kuće, evo, gde su one flašice, čaša baš ne može, ali flašice od pola litra vode, držimo u ruci dve flašice i radimo onda... Pune vode, naravno. Da, pune vode, pune flašice, ili od litar i po, ako hoćete. Dobro. I onda bi taj efekat na gornji deo tela bio izraženiji. Ali za početak je naravno dobro i ovako. I ovako. Odlično. E, sad radimo varijantu čučnjeva. Tako je. Udariću. Ruke mogu da budu sve vreme tu ili da idu iz priručenja do predručenja. Ali ne idemo tako da... Imam jedno pitanje, profesore. Peta ne sme da se podigne. Peta ne bi trebalo da se podiže sa zemlje, sa podloge. Ko ne može da radi čučanj bez podizanja peta, onda će samo smanjiti malo amplitudu. A žene mogu i u štiklama. Šalim se. Šalim se. Upravo zato što žene često nose štikle, njihova se ahilova tetiva skrati i upravo žene imaju češće problem da urade čučanj na punim stopalima, što kod vas nije izraženo, što je dobro, a muškarci ne nose štikle, pa onda im je manji problem. A sad kad ste rekli malo šire... Onda i stopale idu malo divedijem. E, baš tako. I sad probate isto tako sa nekom manjom amplitudom za početak, a onda ako vam ide i oni koji su u boljoj formi, mogu da se spuste i niže i da rade malo brže. Dobro. Dobro, Aleksandra, dobro. Ali, što je za očekivati, ali Marija je prijatno iznenađenje za mene. Ja sam prirodni talenat.
Dobro. Sad opet imamo jednu vežbu za gornji deo tela. Sedi, Aleksandra, i oslonite se rukama sa strane ili bliže prednjem kraju stolice. Što vertikalnije telo da spustite dole, da ako možete dodirnete pod, ali koliko god. Radi, Aleksandra, slobodno. E, to. Evo, Aleksandra se spustila skroz do poda, pipnete pod. Bravo, Aleksandra. A Marija kad proba... Aleksandra, može sve, bravo. Ako je teško, može i... Može i malo manje... Hoću, naravno. Manjom amplitudom. Dobro. Znači, samo stabilan oslonac na ruke. Dobro. Tu opet angažujemo gornji deo tela, triceps i neke druge mišiće. Da li sam dobro postavila stopala? Da, mislim da da, ali možda će trebati još malo... Dobro, okej. Možda. Bravo. Evo. Odlično. Dobro. E, i sad idemo na ovu vežbu za kor. Dobro. Trbušni pojas, stomak. Na srpski, da. Tako, tako. Bolje da budu malo gore kukovi nego da propadnu dole zbog lumbalnog dela kičmenog stuba. To je jedna varijanta, a druga je izdržaj na podlakticama. Spusti se, Aleksandra, Marija će da vidi. E, spusti sad malo kukove isto. I sad tu isto 30 sekundi je ono što je zadatak. Naravno, to kasnije može da bude i više, ali mislim za vas dve da nije neophodno više. Ovo ste odlično uradile preko svake, preko mojih očekivanja. Bravo. E, bravo za nas. Da. E sad, ako bih ja uzela malo vode da popijem u toku treninga, je li to greška? Nije greška. Tako je. E, idemo sad na ovaj poslednje četiri vežbe. Opet krećemo od one koja je za celo telo. Lakša varijanta je takozvano hodanje u mestu sa visokim podizanjem kolena. Znači, kolena treba se podignuti do nivoa kukova. Izvoli, Aleksandra, kreni. Marija će se priključiti normalno. Radi, i radi se intenzivno i rukama. Suprotna ruka, suprotna noga. Tako je, marširanje u mestu. Bravo, Marija. Može koleno i ovako više Bravo, nego. Bravo, Aleksandra. Tako. Za Aleksandru je, ali... A dozvoljeno i više, je li tako? Da, da, dozvoljeno je. Može, postoje tu različite varijante, ali kad ste to dobro savladali, onda to isto može da bude i trčanje. Takozvani neki skip u mestu. Sad probajte da trčite, isto radeći i rukama, a sa visokim podizanjem kolena. E, tako. I po... E, bravo, bravo. I pazite, 30 sekundi. Bravo. Ode mikroport. Jedino što od ovoga može da se pokvari šminka i tako da, ali... Ali to, na to smo pristali. Šminku ćemo posle da popravimo. To je lako. Da. Osnovna vežba koja opet pogađa najviše noge je iskorak unapred i može da se radi na izmenično levom pa desnom nogom. Neka optimalna varijanta da kada je noga u iskoraku i koleno spušteno dole, da i prednja noga i zadnja budu u kolenu oko 90 stepeni. Stepeni, da. Oko 90. Ako ide koleno mnogo napred prema prstima, može mnogo da optereti se zglob kolena i da dođe, do neke problema. Povrede, bolova i tako dalje. I važno je isto tako, a to Marija dobro radi, Aleksandru manje gledam jer znam da ona dobro radi, da ramenima ne idete mnogo. Dakle, trup treba da ostane Pravan. Vertikalan, ramena iznad kukova. To je bila vežba za donji deo tela. E sad imamo opet varijantu za gornji deo tela, vežba sklek, ali malo sa jednim dodatkom. Evo, možda će biti lakše da Aleksandra pokaže. Znači, uradimo ženski sklek, kao što ste radili već malo pre, sa kolena. Dobro. A onda se vratite na prste, evo kao Aleksandra, i napravite rotaciju jednom rukom, pa se vratite upor, pa rotacija drugom rukom. Opet se vratite upor i sad se spustite na kolena i opet uradite jedan sklek. Lepi ovo. O da, ovo je... E, pa onda opet na prste i tako. Ajmo da vidimo Mariju. Nastavite, Aleksandra, još malo da... Tako. Druga. Bravo. I sad opet na kolena, sklekić. Evo i ova varijanta. Marija na jednom kolenu. Bravo. Marija je baš kreativna, tako da... Jel jesam? Da, super. Ja sam razradila ovo i u muški sklek. Da, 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 vidim. I sad idemo na opet... trbušni pojas. Sada ćemo jednu vežbu za bočni deo. Prva je bočni plank, izdržaj na podlaktici, ali bočno. Radi se naravno 15-20 sekundi na jednu stranu, pa se onda zameni strana. Ruka može da stoji ovako pored tela ili na boku, kao što može da bude i gore, tako je. I sad bismo zamenili stranu. Sad vi ako hoćete da vam ne bude jedna strana lepša od druge, onda uradite, ali ne mora. Uradite kući tu drugu Hoću, stranu. Hoću, sigurno. Eto, za domaći zadatak. Dobro. Pa bar svaki drugi dan. A da pokažemo još jednu varijantu ove
iste vežbe praktično. Ovo je bila statička varijanta, a dinamička bi bila da krenemo iz slične pozicije, kukovi na podu i onda ih podižemo čak i preko horizontalnog položaja. Znači, prođemo onu liniju tela. Sjajno. Ovo je bilo 12 vežbi. Možda niste primetili, ne znam da li vam je bilo puno ili malo, da li vam je izgledalo dugo. A možete početi od ovih 12 vežbi ili 10 ili 8, pa ih raditi jednom, nedelju dve dana, pa onda nakon toga krenete na dva kruga, ovo se zove jedan krug vežbi, i kad dođete, kažem, do nekih tri kruga po 10-12 vežbi, to vam obezbeđuje, i ako to radite redovno, tri puta nedeljno minimum, to može da doprinese i tekako vašem kardiovaskularnom sistemu i da trošite kalorije, pa da i smršate malo i tako. Ja ću ove vežbe ponavljati. Ja bih voljela da nam dođete i pokažete napredan nivo, dakle nešto novo što je nadogradnja na sve ovo što smo sada videli, jer se iskreno nadam da ćete svi vi ovo probati i raditi kod kuće. I to je moguće, naravno. Aleksandra, mnogo vam hvala. Profesore, bilo je vrlo, vrlo korisno. Drago mi je. Očekujemo vas ponovo. Kad me pozovete, nadam se da ću moći da dođem. Dobrodošli ste.